Ja sam vam već ispričao jednu od mojih tuča koju sam imao u Čačku na trgu sa dva čoveka i gdje je imao jedan događaj posle 15-20 godina. Ta tuča je bila zbog mog burazera. Sad ću vam ispričati jednu drugu tuču koja je isto zbog mog burazera, isto također sa dvojicom i ima nastavak posle 15-20 godina nešto u vezi te tuče. Ovako je to bilo. Nešto smo se ja i moj burazer posvađali kod nas u kući i onako lud kakav je, kad mu puknu živci, on je znao da lupa glavom u zid, tako. Iskoči on kroz prozor i kaže meni, idem da se utopim u Moravu, idem da skočim. I pobegne, ja šta ću, potrčim za njim, on brži od mene, ja ne mogu da ga stignem, prođemo mi pored Moravice i idemo gore prema mostu. Trči on na jedno 20-30 metara ispred mene i od mosta stižu dva muškarca, stariji su od mene, koji vide njega da trče i verovatno su ljudi pomislili da ja jurim da ga bijem. I oni da bi to sprečili, ispreče se ispred mene. Ja pokušam da prođem, oni mene puštaju. Ja pođem levo, oni levo. Ja desno, oni desno. Ja hoću da protrčim i onaj me jedan uvati za rame, viče, ma gde ćeš? Kaže, ma pusti me bre čoveče. On me odgurne, ja hoću opet on pokuša da me uvati. Ja u tom momentu 1, 2, 3, 4 udarca udarim po oba dvojicu, po dva puta i oni su oba dvojica pali. Pogledam sa desne strane, preko puta ulice, negde ima milicajac koji gleda sa druge strane, pendrek u ruci, ja protrčim njih i potrčim prema Moravi. I ko budala, zovem ga, tražim ga, nigde ga nema. I ja kažem, skočio je u vodi, ja gde ću? Bio je onaj naš brzak u Čačku ispod željezničkog mosta, gde smo mi nekad skakali na glavu, gde se igralo jure. I ja šta ću, skočim ja dole u vodu i počinjem da ronim. U stvari ronim uveče oko 10-11 sati. I normalno, nema ga i čujem ja njega, sedio na Bočevom igrališta, da još nije bilo pokriveno, na onom zidu, i viče, pazi da se ne utopiš i ovako. Ljudi, da mi se u tom momentu, da mi je bio u rukama, ja mislim da bi ga ja udavio. Tako se to završila, da ja znam da sam trčao posle do kuće i on je posle se vratio i sve to tako završena ta tuča, da su ta dva čoveka ostala da leže. I prošlo jedno 15, možda i više godina, ja sam u Francuskoj, trebaju mi neki papiri zbog kuće i ja idem u opštinu da sredim to. I ima jedan dežurni policajac koji je tu i ja mu priđem, kaže, izvinite, da li mogu da vas pitam nešto, kaže, šta? Kažem, tražim taj biro, koji je broj? On me pogleda, kaže mi broj, onako nasmejan, kaže mi lepo, nas dvojica se poznajemo. Ja kažem, otkud mi možemo da se poznajemo, ja nikad nisam hapšen bio, nisam bio u zatvoru. A, kaže, ja vas ne mogu da zaboravim. Kaže, bilo je to, kaže, ima 15 i više godina unazad. Bio sam dežurni kod Bočevog košarkaškog igrališta. Kaže, trčao je jedan klinac, vi ste trčali za njega. Kaže, i tada su dva muškarca, kaže, isprečila su se ispred vas, verovatno da vas zadrže, su mislili da ćete da bijete klinca. I kaže, vi ste pokušali s jedne, druge, treće strane, sprečili su vas, kaže, u jednom momentu su vas odgurnuli. Kaže, ja sam samo vidio, kaže, ja sam tada vidio da će da bude frke, kaže, ja sam skinuo palicu i teo sam da pređem, da intervenišem. Kaže, ali vi ste u tom momentu, kaže, jednog, drugog, udari ste po 2-3 puta, kaže, ljudi su popadali, ostali da leže. Kaže, ja kad sam vidio šta ste im uradili, ja sam, kaže, pomislio, kaže, ipak bolje da se ja u ovo ne mešam. Kaže, da je to tako bilo, kaže, ja sam ostao s druge strane, obesio sam pendrek, kaže, znam da ste vi nešto otrčali posle dole prema Moravici. To je to. Znači, to je ta priča koju sam ja još hteo da vam ispričam, mislim, od tih mojih tuča u Čačku,
koje su bile sa 2 osobe. Mada sam imao još jednu sam imao sa 3 osobe, sad, tako reći, praktično sve te osobe osim jedne, možda 2 su žive. To su bili ipak mangupi, poznata imena iz Čačka, neka braća Štapci, i znam da imali su oni tuču sa braćom Zarići, isto tako, i sad priča je da su Štapci tu bili, da su bili jači i ovo. Sad ja u tu priču ne znam, ne ulazim, ali ja znam da su Štapci zbilja taj dan dobili batine sa mnom. Bio jedan treći čovjek, koga sam ja udario 2 puta desnom rukom, verujte me, nije se pomerio, ali čovjek imao jedno 120-130 kila. Bio je otprilike moje visine ili malo veći, tako da sam ja video da tu ne isplati se, može ruka da se slomi, tako da sam se ja odmakao, tako da je ta, u stvari, tuča završena sa ovim. Ova 2 brata Štapci dobili su, popadali su dole, otišli su kući. Sutradan je bila na Korzovu njihov najstariji burazer s kojim sam se ja u stvari družio, jer da je u toj priči kad smo se potukli, da je taj njihov najstariji burazer Branko bio tu, mi se ne bi sigurno potukli, jer je on mene znao, ali ovi su nešto dobacili. Ja sam pratio devojku moju i njenu prijateljicu sa jednim prijateljem koji se isto zove Vladimir Popović kao ja. Tako da su oni nešto dobacili, mi smo rekli deseri, oni su se vratili, počelo je nešto, i to se završilo, ja sam to odmah pesnicom, bum, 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 i tako je. Tako da su oni tu zbilja dobili bat. I sutradan tu nad Korzovu ja stojim i Branko meni prilazi, kaže, mali bre, ja sam čuo da si ti opasan dečko, ali da si toliko, kaže, burazeri leže u kući, kaže, majka im stavlja obloge, kaže, na oči, usne i tamo vamo, kaže, celi su natekli. I, mislim, bilo je to sutradan, ja stojim na Korzovu, prolazi taj jedan od brazera, on je pokojni sada, Božo, mislim, prolazi onako naduven je, sa jednim, tako taj kao, bio je opasan momak, žestok momak, neki Aco Bojađija, koji je tako isto bio, i pošto je Aco ide s njim, zaustavili se ispred mene i pita njega Aco, je li ti to on napravio? A kaže, pa jeste. I Aco njemu kao predlaže, kaže, da dođu da me biju. A njemu Božo lepo pogleda, kaže, Aco, meni je dosta juče bilo, ti ako hoćeš, ti idi, ja ne bi se mešao. I meni je tu nešto Aco Bojađija zapretio je meni nešto prstom ovako, onako, ma dobro. Meni to nikad nije smetalo i majka da mi psuju i da sam peder i da sam pička, samo da mi se ne dira majka. Meni možeš da priđeš do na dužinu mojih ruku, ako pokušaš bliže, ja se odmaknem, još bliže odmaknem, kad mi dosadi, ja te udarim u glavu. Jer šta imaš ti meni da se primacinjaš, pogotovo ako mi pretiš tako te stvari. Tako da nisu oni meni prišli i to je. I posle 1-2 dana pokojni Denjak sedi u hotelu Beograd i tu sedi možda najjači momak u to vreme u Čačku, Mićo Zarić, i ja kako ulazim u hotel, onako ulazim unutra, meni Denjak onako kao, šta je Pope, juče si se nešto uplašio, zaprenio ti, pita Mićo, komu zapretio? Kaže, pa nešto mu Aca Bojađija nešto pretio kao zbog Štabaca, a Mićo Zarić nije u toku te tuče, uopšte ne zna šta je tu. Kaže, zapretio mu u vezi Štabaca, a on kaže, ništa nije smeo da mu kaže, mislim, nije reagovao. Njega je Mićo Zarić lepo ovako pogledao i kaže, Denjak, hoćeš ja tebi da kažem to, Aco Bojađija i ovo, kaže, ja tebi mogu da kažem da samo njega teško, u Čačku da ima neko ko može da ga bije na ruke. Denjak ga gleda, on pojma nema. Dobro, sad njemu to Mićo Zarić uopšte nije objašnjavao zbog čega on to tako misli. Mada ja sam čuo priče gde se je
Mićo Zarić potuko sa trojicom, četvoricom, Hotel Moravi, tako te stvari. Bio je malo, dobro, ovi koji ga znaju, koji se sećaju, bio je malo manji od mene, širi u ramenima, jeste malo imao problem sa nogom, malo je geljo i tako te stvari. Ali ima jedna stvar, možda je to Mićo zaključio na osnovu toga, zato pošto je on bio, mislim, profesor sporta, ono, ne znam, on je, jednom smo u Sokolani, bili smo ja i on, ja nakon njemu kažem, Mićo, voleo bi da stavim rukavice s tobom, zato što sa svima sam stavljao rukavice koji su bili jaki. Bio je još jedan momak, kako se zvao, Cane Vrči, koji je, kažu, isto bio opasan momak, ali Cane, ja i Cane nismo stavljali rukavice jer njegova sestra je mene gledala na gdje sam stavljao rukavice i Cane kaže, rekla mi je sestra da si zbilja dobar na pesnice. To je rekao meni Cane, a taj dan ja smo i Mićo stavili rukavice. Zbilja, ja ošte ne tvrdim da sam možda kakvi jači od Mića, to ne bi nikad ni proveravali, ništa. Meni je već bilo to dovoljno na ruke što smo mi boksovali, gde ja baš na te ruke sam bio zbilja mnogo dobar, pogotovo kad su malo manji i gde nisam u ringu. Ja sam u ringu u prostoru gde mene može čovjek od 60 kila da me bije, zato što ja prvo kondiciono nisam spreman, ne radim u serijama, nego bokšem na 1, 2, 3 udarca, izmaknem se i tako te stvari. Znači onaj ko mene pritisne u ćošak i radi velike serije, ja to uopšte ne mogu da ispratim, mislim to. Dobro, to je taj problem meni ringa. Ne meni je pitanje boksa, nego je pitanje to gde mogu da me zatvore. Znači, čovjek moje kilaže koji me pritisne u ćošak i malo teži, ja sam najebo, ljudi. Nije dobro, najebo sam, imao sam ja dobru taktiku, ja ga gađam levom rukom pored glave, promašim ga, uvatim ga za vrat, privučem ga, držim konopce iza njega, tako da nije to moglo mene da se izudara, ali jebi ga, bilo je čipavo, ipak znam da je to bilo. I tako kažem vam, ja sam taj dan sa Mićom stavio te rukavice, nismo u ringu, zbilja nikakvu šansu nije imao. Nismo udarali jako, nego onako, Mićo je zbilja, ali on je sam meni čestito, kaže, alal vera, on je taj dan dobio, kažem mu, dosta udaraca je dobio, tako da je, verovatno je on zbog toga to taj dan rekao. Znači, to je ta moja zadnja tuča koju sam ja imao u Čačku, da kažem, pa i nisam posle imao nikakvih problema. Znalo se u Čačku, tako znalo se da sam ja, onako, dobro, sad su tu priče, bilo je priči, popi ovakav, onakav i tako te. Nikad u stvari nisam čuo nešto da su neko rekao loše, ali ipak to, znate, malo ispričaju ovo, neko doda, neko ovo, ko što pričaju za ove naše sve legende, ovo 90 i sve neko drugi priča, dobro, oni su mrtvi, ne mogu da ispričaju, ima Šoškić koji je boksovao, on se družio s njima, dobro, tu možda priča i tako, slušao sam zadnju njegovu priču, zadnju tuču Ljube Zemunca i sve to tako, fino je to, ali to je sve priča. Ove sve moje priče što ja pričam, to ja pričam. Niko drugi ne priča. Praktično u mojim tučama gde sam ja imao, nikad nisam imao nikog uza sebe, uvek sam, ljudi, to da ne zaboravite, uvek sam bio sam. I na vratima od diskoteka, i kad sam imao bilo gde problem, gde sam se potukao, ja sam bio sam. Sa ove dve ruke, ova leva i ova desna. I ja. Sve moje tuče su rađene na to. Nikada čoveka koji je pao nisam udario na zemlji. To je tako. Sad, ovo današnje, dođu i petorica, padneš doli, to oni te i šutiraju i ovo. Pa neka igraju fudbala, možda će postati profesionalci u tome, zaradit će neke pare. To je. Ovo je danas raspad, ne znam. To je, da pričam ja o tome, kažem vam, ja pričam samo o meni,
bit će dobro ja pa ja, pa jeste ja pa ja. A zašto i da ne kažem? Nemam ja šta da krijem. Ja sam pričao, već znate da sam ispričao priče gde su me devojčice tukle, ja to ne krijem, to je tako, to ti je tako, nisam ja ni ja najjači, ni Bog, niti sam legenda, nisam, ja sam jednostavno pop zmijalko, koga tako znaju u Čačku, u Strazburgu me znaju ko Vladimira, i to je. Pošto sam završio praktično sve ovo, te tuče što sam imao, počet ću sljedeće priče će biti o boksu. Tu sam se već namučio, bilo je teško, trpeo sam i ovo ono, ali brate, boksovao sam sve što je izvedeno predamne na javni meč, ja nisam odbio. Bilo je ljudi po 30 km, po 30 kg težih i po 20 cm visočijih. Ja sam to odboksovao. I nikad. Ispričat ću vam, ja sam 4 puta pao u životu od udarca. To ću vam ispričati, tu nemam šta da krijem, nema tu nikakve sramote. To će vam biti ispraćeno možda u sljedećoj priči, posle ovog, jer tada će početi, tada ću ispričati sve gde sam nekad primio udarac. Gde sam nekad primio udarac, znači neko me je udario, ali nije bilo tuče jer su nas razdvojili. Takvih imam 5 slučajeva da je me neko udario, dogodilo se udario me i pobegao je i to je, ali ajde. Ako je to da sam dobio do batine neka bude i prebili su me, to meni uopšte ne smeta. To će biti sljedeće priče koje ću vam pričati i to je. Nadam se da ćete ovo poslušati, malo razmisliti, pogledati i ovako nema ovdje nikakve zlobe, to je ono